Čuo sam da je veliki, ali da stvar je ogromna. U redu, ja sam Deda Mraz. Deda Mraze, ovo je najbolji poklon koji si mogao da mi daš. Hvala ti što si donao Božiću Koralovo. Sunđer Bobe, nisam ja doneo Božiću Koralovo, već ti. Ja... O. Srećan Božić, Sunđer Bobe, srećan Božić. Šu, drago mi je da je gotovo. Deda Mraze, imaš li poklon za mene? Znaš, ja u stvari nisam. Ajde, Deda Mraze. On je pravi, znaš. Meni je ispunio Božićnu želju. Neće ti izneveriti. Dobro, samo trenutak. Brzo, šta vole djevojčice? Kutiju šibica ili pribor za brijanje? Kopiju moje krštenice? Sigurno imam nešto. Razmišljaj. Savršeno! Izvoli, djevojčice! Ho! Hvala, Deda Mraze. Osjećaj je skoro dobar. Deda Mraze, gde je poklon za mene? A za mene? A ja? Dobri ljudi, da vidimo šta Deda Mraz ima za vas. Deda Mraze, brzo razmišljaj. Pokloni za ljude, aha. Činija krompir pirea za vas. Hvala, Deda Mraze, baš sam to htela. Novu frizuru. Hvala, Deda Mraze. Izvoli, Patriče. Opa! Ručni sat! Hvala, Deda Mraze! Šta je meni? Dao sam sve svoje stvari, samo da Sunđer Bob ne mi bio tužan. Poludeo sam. Uzmite i vrata, samo su ona ostala. Likoslave, nisi ga vida. Došao je baš kao što sam rekao. Svima nam je donao poklone. Bio je vesel, ima i bradu, ima veliki nos i rumene obraze. Bio je ljubazan i ponašao se Deda Mrazovski. Ima mali stomak, ali kuća mu je bila puna božićne radosti. Barem je gotovo. Hej, šta je ovo? Dragi Lignjoslave, hvala ti na pomoći. Ove godine si bio veoma dobar dečko. Puno te pozdravlja Deda Mraz.